U našem gradu danas malo do umereno oblačno vreme. Jutarnja temperatura iznosila je minus 3, maksimalna dnevna 6 stepeni. Jugozapadni slab vetar duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak malo povišen, 1012 milibara. Sutra u Novom Sadu pretežno oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura biće 1 tokom dana do 12 stepeni. Duvaće slab zapadnjak brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak 1002 milibara. U Novom Sadu narednih 5 dana nestabilno vreme, do kraja nedelje kiša koja će u ponedeljak preći u sneg. Utorak prestanak padavina, do nedelje će biti povremenih sunčanih intervala. U ovom periodu jutarnje temperature će se kretati između minus 2 i 5 stepeni, a najviše dnevne od 4 u ponedeljak do 14 stepeni prvog dana vikenda. Usled očekivane biometeorološke situacije izvesna opreznost se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima, dok će kod ostalih grupa hronično obolelih tegobe biti u slabljenju. Mogući su glavobolja i reumatski bolovi.